Ekipa Stila nalazi se u Liliji u Knez Mihajlovoj ulici zbog toga što je L'Oreal Paris pokrenuo veliku akciju šminkanje poznatih ličnosti. A danas je moja malenkost bila tu, a šminker Marko Nikolić pokazivao je kako treba da izgleda šminka za jesen. U ovoj rubrici na ovom istom mestu naći će se sledeće nedelje Katarina Vučetić, potom Nataša Vuko i onda vas čekaju gosti iznenađenja. Akcija traje 5 nedelja, a za to vreme dok traje akcija u Liliji u Knez Mihajlovoj ulici možete saznati mnogo toga o L'Oreal Paris proizvodima, naučiti kako se pravilno šminkate i čuti savete stručnjaka. Dakle, naredne nedelje na narednom mestu, tri lokacije su u pitanju, Lili Knez Mihajlova, Lili Delta City i Lili Ušće i Mala škola šminkanja i L'Oreal Paris proizvodi. Mi smo trenutno u Knez Mihajlovoj u Lili radnji, gde je jedan od najvećih prodajnih mesta L'Oreala, a mi za ovaj ceo mesec imamo jednu akciju da svake subote sa jednom poznatom ličnošću promovišemo nove proizvode, razgovaramo sa kupcima, promovišemo nove trendove, nešto što je interesantno, delimo savete, prosto eto, na neki način približavamo poznate ličnosti ljudima koji su u radnji i, ajde da kažem tako, zajedno provodimo lepo vreme. Danas smo imali vašu malenkost, Jovanu Gajšček, za današnju subotu, a sa nama će biti i Katarina Vučetić sledeće nelje, pa onda iza toga je Nataša Vukoje, pa ćemo imati jednu dizajnerku, onda ćemo za kraj ostaviti jedno veliko iznenađenje, nećemo sad napred da kažemo, ali kogod je zainteresovan, to ćemo raditi u tri objekta, znači ovde u Knez Mihajlovoj i u Delti i u Ušću, u velikim Lili radnjama, čak i u Ušću u stvari imat ćemo veliki L'Orealov punkt, tako da tu može da dođe bilo ko ko želi neki savet ili prosto da proba neki proizvod ili šta god da ga interesuje od proizvoda ili nekih malih saveta oko make-upa, ja ću biti tamo i ja sam zato tu. Nova maskara 4D, koji nam je udarni proizvod, s obzirom da ona postiže negde efekt veštačkih trepavica, što sve žene žele. Tako da je to možda nešto što je, onako da tako kažem, udarni proizvod i vidim da je odziv, bar kad je prodaje u pitanju, veliki, jer se nekako žene baš za to kače, pa znači da valje. Imamo znači još senke i tri nova karmina, odnosno to su karmini koje već posudimo, samo su tri nove boje, bar kada je make-up u pitanju. Otvorili smo jedan, da tako kažem, novi odsek koji se zove Academy Beauty Arts. Prosto oni mogu da dođu na našu akademiju i tu za prilično pristupačnu cenu urade brzi make-up, da li će to biti za posao ili za neku rođendan ili negde ako budu želeli da izađu u grad i tako dalje. I to je na novoj lokaciji, u Novopazarskoj 46. A ja mogu da kažem i ako želite na telefon 064-434-0357, mogu neke možda informacije dodatne da dobiju ili da zakažu ili prosto da se informiš kad mogu da dođu i da prosto probaju make-up. Beauty advisor L'Oreala Paris u Knez Mihajlovoj je Boba. Bobo, vi definitivno znate šta je najprodavaniji proizvod kada je L'Oreal Paris u pitanju i šta je ono što se najviše traži? Da, svakako ovih dana najtraženija je maskara i najprodavaniji proizvod je maskara Le Chateau 4D. Naravno, i pošto kreće i neko hladnije vreme, traže se dobri puderi sa dobrom pokrivnom moći. I to su uglavnom True Match puderi, C3, B5 i tako.